prvi put kad sam ono u novinama naleteo na nešto o panku, ja i danas toga seckam, skupljam, piskaram, tako da imam sa svake svirke na kojoj sam bio ručno napisano ono kao gig review. Wow. To je, znaš. I da. Zato mi je drago što zapravo dolazimo sa dva različita ugla u svet muzike. Ovaj, i meni je sad strašno zanimljiv taj tvoj iz ugla fudbala. Znaš, sretao sam i znam obojica jako puno ljudi koji iz tog sveta dolaze, ali nikad nisam zapravo seo sa nekim, znaš, od vas i kao da zapravo, aj sad da razgovaramo 3 sata o tome kako izgleda zapravo rođenje panka, rođenje hardkora, i kao cele te neke alternativne subkulture, da kažemo, kako po u Engleskoj prevashodno, po Evropi, naravno Sjedinjene Američke Države su priča za sebe, i kao dolazak svega toga ovde. I ono što sam ja negde laički skapirao u jednom trenutku jeste da je to usko povezano sa fudbalskom kulturom, u velikoj meri. Dakle, i to bih volio, znaš, gledajući filmove, naravno, gledajući ono od, ne znam, još, šta sam gledao tamo ranih 2000-ih, Green Street Hooligans, ne znam, Football Factory, šta je sve bilo. Znaš, sad ti tu su svakakve romantizirane i ovako, onako, ali pokupiš neke informacije. Yes. Znaš, recimo, ono, ICF, ne znam, pokupiš to kao Intercity Firms i to je sve neke stvari. Nisam znao šta je to, dok nisam u nekom filmu video ili dok nekoj muzici nije pomenuo, a onda počneš da povezuješ tačkice. I onda počneš da povezuješ, ne znam, kako su postojale kolonije britanske, ne znam, na Jamajci, ali onda su ti kolonializovani Jamajčani vremenom dolazili u Englesku u vreme industrijskih ono revolucija, ta ono vreme 50-ih, 60-ih godina, kako su se oni naseljavali u tim krajevima, kako su, ne znam, klinci Jamajčani koji su, čija je rastafarijanska kultura, ovaj, nosili dredove, onda su oni kao kontra toj rastafarijanskoj kulturi brijali glave, i nazivali sebe skinheads. A ja kao klijent ovdje sam bio ubeđen su skinhead nacoši. Da. Ovamo crnci skinheads i kao, pa čuješ Lauren Knight. Nešto ne valja. Ali i fudbalska kultura zapravo prenosila tu modu, prenosila tu muziku i kroz nju si upoznavao sve te svetove na neki način. Znaš. Yes. Ja sam to nekako sa ono, sidelines, znaš, kao sa strane sam kupio, ali nisam bio unutra toga, a ti jesi. Ja stvarno ovaj, s kim god sam bio u kontaktu sa ostrva, a jako puno sam imao tih ono pen friends, pa ono neke koje nisam nikada upoznao do prijatelja s kojima sam veoma blizak, ali svi su jako u muzici. Znači, nije to isključivo punk, ali ono kao British. Neki, znaš, kao, ako su iz okoline Manchestera, to je cela ta mančesterska scena, Manchester. 80. 90. pa da, od Joy Divisiona preko Smitha do ovaj, Stone Rosesa, tako i Oasisa kasnije, ovaj, ili su ono u nekom ranijem glam rock, ti koji su kao stariji, razumeš, pa su slušali ovaj, te neki, ili svi znaju, znači nema šansi da sretneš jednoga, da ne zna i Specials i Madness i Pistols i Buzzcocks i znaš, kao, to je najnormalnije tamo. Ko što ovdje kao svi znaju lupam Bajagu, jel? Da, na primjer, Zdravko Čolića. Da, to je to. To je otprilike to. Ne, to je neverovatno. Ovaj, znaš, izvini samo, znači, jako je dobro da kao kod tog jednog ono drugara Stuarta, kod kojeg idem redovno, ovaj, znaš, kao ima neki kalendar na zidu, njemu je u svakom mesecu po 3 datuma su mu crvenim koji koncert ide da gleda. Znaš, tu ima svega. Da. Mislim, svega, sve su gitare, sada ono kao on prati i taj novi zvuk, ono gitarski, ovaj, po engleskoj bendove koji sad su aktuelni, neki Ladams, Dry Cleaning koji je održao fenomenalan nastup na Exitu prošle nedelje, ne znam, Wet Leg, naš, ima nekih tih imena novih, ali to kao Happy Monday, ovaj Stone Roses, on, to mu je ono. Da, to je kult. I, znaš, kod capi, onda vidiš, ide, kutku ti da ideš na Stranglers, kao, idu drugari, voli oni Stranglers, ide na Damned, ide na, ne znam, znaš, kao čovjek koji ove godine će pogledati 20 ozbiljnih rock'n'roll koncerata. Da, a kod nas je to, ono, incident, kad se desi tako nešto, da dođu, da. A sve manje, nažalost, dolaze, jer sada komšije, jel te, su u Evropskoj uniji, sve je mnogo lakše, nema Ata Karneta, jeftinije su cene, bolje saradnje sa evropskim agencijama, sve stiže, sada kad hoćeš da slušaš takvu neka koncert, uglavnom u Hrvatsku mora sve se. Tu, blizu je. Blizu je, sva sreća. I Mađarska i Hrvatska, pa ovaj, e sad, tvoj ljubav prema, dakle,
engleskoj kulturi i ulazi kroz engleski fudbal. I onda ima ta rečenica koju kažeš u knjizi, pa naravno, znaš, kao ako volim, ako volim engleski fudbal, tu i engleska muzika, ide mi jedno uz drugo. Tako je. Ovaj, ali je fascinantno takođe kad govorimo o tome šta, koliko je stvar nedostupna, znaš, ti nisi imao gde da čuješ ni engleski jezik. Ma kakve, to je veze nisam imao, ali veze nisam imao, bukvalno. Da, znaš, kao da ja sad znam o kome, ko o čemu peva, pa gde, znaš, sediš, gde ja prvo da navatam tekst neke pesme. Znaš, gomila tih starih ploča nije imala ono insert unutra, znaš, samo cap ploča u belom papiru i... Bootleg. Pa nije bootleg, ali je vrlo skromno urađena bila, da. Znaš. E onda kao desi se ne... Čovječe, sad šta radim, kako ja to da skontam o čemu je, šta je pisac teo da kaže, pa rečnik, pa tražiš reč po reč. Mm. On nigde veze, znaš. Da. Nigde da. Veze. Koji su bili prvi, šta je prvo što si video ovaj, od muzike tih 80-ih godina, gde si video i šta je prvo što si čuo? Čuo, da, to je taj ovaj, od drugara Burazir koji mi je dao isto ko što je tebi ovaj dao, jel, na da. CD-u funky, a ovaj, on je meni dao, kaže, evo ti kaseta. I ono, odno kući kaseta, ono, buči, trešti, vriska, cika, ja skačem po kući, sam od sebe, jel te ponelo, znaš, kao navijam nešto, ne znam ni šta ovi izgovaraju. Ali, ovaj, nije bio album, nego je bilo od desetak bendova po pesma 2-3, znaš. I tu je ono kao bilo od Pistolsa do Pitera, Cockney Rejectsa, benda koji se zvao i Razorhead, koje smo mi čitali je Erazerheads, jel da. Tako je pisalo je. Da. Pa koliko puta bude da mi na, naš kao taj koji mi snimi da pogrešno nešto napiše. Jo, koliko puta je Cockney bio bez K ili bez drugog C, naš, Cockney, Cocneu, ma katastrofa. Ovaj, i znaš, kao uvotio sam ja, i sad ono, nešto mi je više leglo, nešto manje, pa sam, daj da nađemo tih, kao Peter and the Testio Babies, da li imaš, pa mi ovaj snimi ceo album tih, znaš. Ovaj, u tom momentu se nisam ukačio na Clash, jer sam ono kao Clash, prvo čuo Sandinistu, kao brate, ovo nije to, znaš, nema veze s tom muzikom. Tek posle sam provalio da je isti band i ono, kao prvi Clash, pa i drugi, pa i London Calling. Ovaj, ali to kao Peter and the Testio Babies, GBH, Discharge, je li bilo ono besno, agresivno, znaš, kao, meni je to bilo vrhunski. Da, šta si prvo mislio da znači GBH? Pa GBH, ma ne mislio, pa svi kao, oh, Great Britain Hooligan. To je to, da, te udri, ne, pa ne možeš bolje, jel? Da. Sve se uklapa. I sad idemo na sajam, ono kao poljoprivredni sajam u Novom Sadu, ovaj, majski i ti, oni majstri što prodaju te divlje majice, ima Exploited majice, ali me uvek, ne znam, nisam bio fan od starta. I kao ima GBH, ali ovaj drugar kupi GBH, pa sad je se ono glupo od nas dvojica, non stop smo zajedni da idemo u istim majicama, i onda on kupio GBH, ja kupio onu majicu sa britanskom zastavom, što je bila bez rukava, znaš. Da. E, tako sam tu majicu porao. Ovaj, gomilu stvari si imao koje su ti, nažalost, uzimali, zaplenjivali i koje nikada nisi prežalio, posebno s obzirom na tvoj kolekcionarski duh, vredne stvari. Pa krivo mi je posle što sam gomilu ploča, ovaj, koje sam naručivo kupovo dobijao to, kraj 80-ih, početak 90-ih, menjao za CD-ove. Jer kao kad se pojavio CD, stvarno je u tom momentu, po meni i dan danas, najbolji zvuk, ne možeš da ne, znaš, kao, spram uslova u kojima ja slušam muziku. Znači, nemam ono najozbiljniju spravu, nabijena mala sobica, sve mi je tu, čovječ, ubaciš CD, lagano rukovanje, možeš da ga slušaš u kolima, lak je za pakovanje, ako treba nekom da ga pošalješ, znaš, kao ploča je suvo zlato, ali znaš, kao sve to vuče neke svoje da. Kao, brate, znaš sad kao treba šaljem ploču nekom, uvek se preznojim, to je ozbiljna procedura, upakuj da stigne neoštećena, znaš, ali... A kako slušaš muziku danas?
nisam od onih što kao, aj, nemoj CD. Ne, kao, nije problem, kupi mi CD, kupujem ploče uglavnom. Ploče uglavnom, a da, koristiš recimo ove streaming servise, Spotify, ništa? Ništa, bukvalno, nemam ništa od tih onaj programa instalirano, tih platformi. Ono kao, ej, pošalju mi link, ej, poslušaj ovo, pojavio se, ne znam, neki novi demo, neki novi single nekog benda na Bandcampu, e, to čujem, ako mi legne, naručim odmah. Da. E, tako da. I onda ga slušam s ploče. Ali za razliku od mnogih, i dalje čovjek si koji dalje aktivno prati scenu. Kad mi neka, jao, nema, ne, ima jako puno svega, jako puno dobrih bendova, nije vreme stalo 95. Znaš, ovaj, jako puno tih, da kažem, ljudi, aj kao moje generacije, tvoje generacije, pa su prestali to tako, da nazovemo to intenzivno, da slušaju muziku, da prate, da idu u korak sa vremenom pre 20 godina. Znaš, da. Kao ono kad je, ne znam, Sick of It All objavio album taj i taj, ili Biohazard, ne znam, Urban Discipline ili šta već, kao, sve, to je to, kao, znaš. Da. Ovo, ja stvarno nisam kupio u posljednjih 10 godina album benda koji nije iz ovog veka. Da. Znači, sve što imam, a ono, ne znam, sad u posljednjih godinu dana sam kupio preko 50 ploča, sve su noviteti novih bendova. Debi albumi novih bendova. Sjajno.